Poznati reper ima kratak fitilj, a sada je stigla kazna, zbog brzopletog ponašanja i nedostatka kontrole. Nenad Aleksić Ša, poznat po svojoj energičnoj ličnosti i kratkom fitilju, ponovo se našao u centru pažnje zbog svojih aktivnosti na društvenim mrežama. Danas je obavestio svoje pratioce da mu je Instagram privremeno zabranio slanje poruka, 3 dana nakon sukoba sa hejterima. Ovaj incident nije prvi put da je Aleksić privukao pažnju javnosti zbog svog ponašanja na internetu, a njegova reakcija redovno izazivaju različite komentare i diskusije. 3 dana imam zabranu komentarisanja u inboxu. Glupani, ne možete vi da me prijavljujete koliko ja mogu kreativan da budem u napušavanju vas idiota. Odok da se provozam, a vi pišite, voli Šaki najviše, poručio je reper u okviru svoje objave na pomenutoj društvenoj platformi. Podsećanja radi, bivši takmičari reality elita Nenad Aleksić Ša i Miona Jovanović nedavno su otvorili vrata svog stana u Zemunu da bi pokazali javnosti svoju oazu mira, ljubavi. 140 i nešto hiljada, to je bez opremanja, dosta. Nemamo ovde televizor jer hoćemo ovde samo da spavamo, da napunimo baterije. Ovde je za sada studio, treba još da se opremi, rekao je Ša u emisiji premijera Weekend Specijal. Osećam se kao kod kuće, kako da ne, priznala je Miona. Ja sam je to pitao, rekla je da jeste, prvi smo koji su kročili u ovaj stan. Krenuli smo ovo zajedno, otkrio je reper.